Ključ za razumevanje Isusovih učenja. Treći odlomak, pitanje. Zbog čega su Isusovi učenici mogli da razumeju njegove reči? Važno je da budemo ponizni poput Isusovih učenika, kojima je on rekao: Srećne su vaše oči jer vide i vaše uši jer čuju. Matej 13:16. Kako to da su ga oni razumeli, a ostali ljudi nisu? Kao prvo, bili su slobodni da postavljaju pitanja i potrudili su se da saznaju šta stoji iza Isusovih reči. Kao drugo, nova saznanja su dodavali onome što su već usvojili svim srcem. U Mateju 13:11 i 12 piše: A on im je odgovorio: Vama je dato da razumete svete tajne nebeskog kraljevstva, ali njima nije dato. Jer ko ima, daće mu se još i imaće izobilje, a ko nema, uzet će mu se i ono što ima. Kao treće, rado su koristili ono što su čuli i razumeli, ne samo u svom životu, nego i da bi pomagali drugima. Četvrti odlomak. Pitanje. Koja su 3 koraka neophodna da bismo razumeli Isusova poređenja? Da bismo razumeli Isusova poređenja, treba da se ugledamo na njegove verne učenike. To takođe podrazumeva 3 koraka. Pre svega, treba da izdvajamo vreme da proučavamo Isusova učenja, duboko razmišljamo o njima, dodatno istražujemo i postavljamo odgovarajuća pitanja. Tako stičemo znanje. Kao sledeće, neophodno je da uvidimo kako se nove informacije uklapaju u ono što već znamo i kako nam mogu koristiti. To nas vodi do razumevanja. Na kraju, ono što smo naučili treba da primenjujemo u životu. Time pokazujemo mudrost.